biće. Ja sada dajem reč dečici, pošto će oni reći sve bolje. Izvolite. Vaša sredstva, mi smo učenici osnovne škole Ujedinjeni našu veliku dobrodanost i uzvišuje našu molbu da zajedno proslavimo dva najradosnija praznika. Rođenje Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. i krštenje. Bog se javi. Vaistinu se javi. Pripremili smo likovnu izložbu Hristos Pantokrator, izvor večnosti, učenika 5. razreda. Psalm 135. Slavite Gospoda pevaju Elena Kuzmanović i Jovan Bošković, učenici 5. razreda. Blaženstva govori Mihajlo Tomić, učenik 7. razreda. Sve likovne radove poklanjamo patrijaršiji srpske. Ovim duhovnim programom želimo da pokažemo našu istrajnost u izrastanju i hrišćanskim vrlinama, koračajući putem našeg učitelja Gospoda Isusa Hrista, jer je on put, istina i život. Neka je večna slava i hvala Gospodu našem Isusu Hristu, sada i uvek i u sve vekova. Amen. Oče naš, Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, i izbori nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu. Amen. Mihajlo.